Как вы зовут? Мончуло Гаврич, вся трибушница, проложите. Слушайте, кут куча с родителями Гаврич. Немам нигде никого. Баба су ми убила све моје. Испалила село. Мајку. И седморо браћи и сестара. Ту мајку им јебем швапску. Не може се нама премлаци. Господине, ја хочу да осветим што је најмилије. Или да погине.